Prva poslanica Korinćanima, 13. glava. Ljubav. Ako govorim ljudskim i anđeoskim jezicima, a ljubavi nemam, onda sam metal koji zvuči i činele koje odjekuju. Iako imam dar proroštva i znam sve tajne i sve znanje, iako imam svu veru, tako da premeštam gore, a ljubavi nemam, ništa sam. Iako hraneći siromahe razdelim sve svoje imanje, iako predam svoje telo da budem spaljen, a ljubavi nemam, ništa mi ne koristi. Ljubav dugo trpi, ljubav je dobra. Ona ne zavidi, ljubav se ne hvali, ne nadima se, ne ponaša se nepristojno, ne traži svoje, ne ljuti se, ne uračunava zlo, ne raduje se nepravdi, ali raduje se sa istinom, ona sve snosi, sve veruje, svemu se nada, sve trpi. Ljubav ne prestaje nikada. Ako je dar proroštva, biće okončan, ako je dar jezika, prestaće, ako je znanje, nestaće. Jer delimično saznajemo i delimično prorokujemo, kada pak dođe ono savršeno, prestaće ono delimično. Kad sam bio dete, govorio sam kao dete, mislio sam kao dete, zaključivao sam kao dete. Kad sam postao čovek, prestao sam s detinjarijama. Jer sad gledamo kao pomoću ogledala, u zagonetki, a onda ćemo licem u lice. Sada saznajem delimično, a onda ću saznati potpuno kao što sam i sam potpuno poznat. Sada pak ostaje vera, nada, ljubav. Ovo troje, a ljubav je među njima najveća.